Dobro jutro ili dobar dan, zavisi kad je ko ustao. Gledate Šarenicu Radio Televizije Srbije. I danas smo sa vama, kao i svakog vikenda od 9 do 11. Uživo smo ovoga puta iz studija Radio Televizije Srbije u Košutnjaku. Planirali smo da budemo na jednom lepom mestu, međutim, ove vremenske prilike to ne dozvoljavaju. Malo kiša, malo sunce, diskutabilno je kako bismo sve ovo izveli napolje. Napolju. Sa vama danas, devojka koja bolje igra od Skitišvilija, od Šermadinija, od svih košarkaša gruzijske reprezentacije. Devojka koja će u naredna dva sata svojim osmehom i svojom lepotom doneti sunce u vaše domove. Ana Babić. Kaži ono dz, dz, a nisi vežno. Cincadze. Cincadze je sa nama, evo ga sa violinom ovde. Evo ga Cincadze u narodnom ansamblu RTS-a pod upravom Siniše Vićintjevića. Oni su danas naravno naši domaćini sa Slobodanom i sa mnom. Dobrodošli. Ovaj poslednji junski dan koji više liči na neki kraj oktobra, na primjer, ali biće sunca. I da krenemo odmah veselo, neće nas vreme sprečiti da se dobro zabavimo i da vas dobro zabavimo. Stigao je Amel Čeman Čemo. Ugasila si me da ugasimo ovu kišu na početku. Zgazila si me, kao da sam list na vetru, a ja naiva. Mislio sam da me voliš i da sam ti preko potreba. Ugasila si me, kao zadnju cigaretu. Zgazila si me, kao da sam list na vetru, a ja naiva. Mislio sam da me voliš i da sam ti preko potreba. Šta me je to prevarilo u pogledu tvom? Skitnico me napravilo, rasturilo dom. Šta me je to prevarilo u pogledu tvom? Skitnico me napravilo, rasturilo dom. Uzela si mi svaki deo moga bića, upila si me bez otrova i bez pića, a ja naiva. Mislio sam da me voliš i da sam ti preko potreba. Srušila si me, kolu ja staru kuću, ostavila me da propadam u bespuću, a ja naiva. Mislio sam da me voliš i da sam ti preko potreba. Šta me je to prevarilo u pogledu tvom? Skitnico me napravilo, rasturilo dom. Šta me je to prevarilo u pogledu tvom? Skitnico me napravilo, rasturilo dom. Hvala. Dobar dan, dobrodošli. Drago mi je da ste tu sa nama. Dobar dan. Čemo je čovjek koji je na draftu Šarenice bio izabran pre Georgija Šermadinija. Recite mi ovako, piše Čemo kralj beogradskih klubova i splavova. Je li to tačno? Pa da, to je tačno. Nisam ja to odabrao, tu titulu. To su novinari rekli. Ne, dali su mi je. Ali i publika je sjajno reagovala, kažu da je kod vas na vašim nastupima pod znacima navoda i u najboljem smislu kršilom. Mislim, ja vas pozivam da dođete pa da se uverite. To je najbolje, to je najbolje. Ja sad vas pozivam da nam Ana kaže da idemo dalje, da vidite jedan sjajan prilog. Pa da, pošto je Čemo rodom iz Berana, ovo je prava priča koju ćemo zajedno pogledati. Priča o jednoj, kažu, oazi mira u barskoj opštini, biser skadra Virpazar. Tišina, mir i bukvalno netaknuta priroda Skadarskog jezera.
Reklo bi se da za ovo raj na zemlji nije prejaka reč. Obično svi biraju more, ali većinom ljudi nekako pobjegnu ovdje, zato što, kao što vidite, nema puno turista oko nas. Nešto što ga čini specijalnim je zapravo ovaj dio gdje smo mi sada, taj biljni životinski svijet, ovaj lokvani koji nas upravo okružuju. Ovde nema krcatih plaža, ekstremnih sportova na vodi ili ludih provoda, ali najveće jezero na Balkanu i te kako ima šta da ponudi. Nešto što gosti najviše traže su ptice. Te ture nam počinju oko 5 ujutru kada je izlazak sunca. I nešto što gosti najviše traže su pelikani, koji pelikani su simboli iz Skadarskog jezera. Također, jezero je bogato izvorima i to su neka najčistija mjesta gdje gosti odaberu da se kupaju, da skaču sa broda i to je nešto što oni nekako ponesu sa ovog jezera. Osim aktivnosti na vodi imate i pješačanje, odnosno popularnije hiking, sightseeing, zapravo možete da se vozite panoramskom rutom, to je nešto što sada baš promovišemo. Ruta počinje od Virpazara, duga je 115 km, ima jako puno predivnih vidikovaca koji su sa tim predivnim pogledima na Skadarsko jezero i na manastire koji se nalaze na ostrovima na Skadarskom jezeru. Na obali jezera, između tri mosta, proteže se varoš Virpazar, poznata po gostoljubivosti i specijalitetima od ribe. Sretnete li ribara Slobu, reći će vam da ne možete otići ako ne probate Skadarskog šarana ili čuvenu ukljevu. Ona se lovi u jesen i u toku zime. Rijetka je, vrlo rijetka, ima je u Skadarskom jezeru i ima je ovaj u Prespanskom jezeru. Ona se suši, dimi se, suši se i onda dobija još jedan karakterističan, specifičan ukus. Dobru ribu valja zaliti dobrim vinom. I to, kako kažu u crvničkim selima, isključivo crnim, domaćim. Vranac je sorta koja je porijeklom odavde. Ovdje su eto korijeni, jel tako, te sorte. Sad već i naučnici kažu na osnovu DNK analiza da je to upravo se nastanak sorte vranac je bio desio se ovdje u ovim crničkim selima među kojima je Godinje. Znači vi na jednom području gdje možete super da provedete jedan fantastičan dan, da budete aktivni, možete jako divno, mirno da spavate, jer su noći ovdje jako svježe i čak se pokrivamo onako debljim prekrivačima, zato što ovdje u Virpazaru je jedna mikroklima, imamo uvijek tako neki povjetarac u večernjim satima preko jezera, tako da je onako svježe za spavanje i baš je turistima sjajno. Odavde se odlazi punih baterija i punog stomaka. I sa velikom željom da se u Virpazar ponovo dođe. Ako vas put dovede na Skadarsko jezero, možete poneti jedan ovako potpuno unikatan suvenir, samo što kažu da traje koliko? Najduže? Pa nekih 2 sata. 2 sata i onda će ova ogrlica uvenuti, ali priznaćete da je prelepa. Posle ove sjajne razrednice, vreme je u Šarenici za umetnost. Molim vas, Aleksandar Mrlukić je sa mnom. Aleksandar, dobar dan, dobrodošli u Šarenicu. Majstor izrade stvari od stakla, da ja to tako laički nazovem. Vi ćete mi reći šta od stakla vi pravite u stvari. Dobro veče, pre svega. Hvala dobar što dan, ste... dobro jutro. Dobro veče. Dobro veče, bilo je malo tamo u studiju, ali da, ok. Da, meni je veče usled ovih vremenskih nepogoda i tako. Hvala najviše što ste me pozvali. Evo, imam priliku da predstavim više tehnika, mogućnosti obrade stakla.
Najbolje je to, imam priliku da izlažem trenutno u galeriji RTS-a. Tako je, to je bitno. Kažemo, do 7. jula. Do 7. jula, do 20 časova. Dobro došlo i bit ću ja uglavnom tamo. Ovo su vitraži što vidimo iza, tako? Ovde su vitraži. Ovde sam doneo dva ciklusa. Znači, ciklusa, vitraži, neki prozori. I ovde stakla formirana u peći dva rada vode, koje sam nazvao kao ciklus vode. Kako to nastaje? Objasnite nam. Mnogi ljudi kad čuju priču o staklu, oni misle se staklo duva, duvanje stakla. To je ono najčešće. A ovo nije, ovo se peče u pećima, je tako? Da, ovo je jedna novija tehnika koja postoji nekih, koliko ja imam informacija, oko 60 godina, gde je omogućeno umetnicima da sami u svojim ateljejima da mi obrađujemo staklo. Ovde se na više načina oblikuje staklo, bilo latima, kontrolisanim topljenjem sa nekim programiranjima i to ima jedno deseta godina jako puno umetničkog istraživanja i jako puno. Ovde su pred vama uspešni komadi, ali ima puno i neuspešni. Radili ste ovakve stvari i za nekoliko hramova, izlagali ste i u Americi. Gde ste bili? U Vašingtonu? Da. Izlagao sam u Smithsonianu u Vašingtonu sa gospođom Milankom Beberović i Ružicom Ristić. U par navrata pravili smo nakit za nekoliko modnih revija koje su bile i kod nas izlagane u Etnografskom muzeju i u Rumuniji i tako. Odlično. Znači, do 7. jula Galerija Radio Televizije Srbije, bit ćete tamo, ljudi mogu da dođu da vide sve ovo što ste vi napravili. Dobro došli. Hvala vam. Svi koji žele da vide to. Da vide i eventualno koji žele nešto da me pitaju, ja sam tu. Odlično, hvala vam. Ana, izvoli. Mislila sam da ćeš reći laku noć, gospodinu Lukiću, pošto vas je on pozdravio sa dobroveče. Nemojte spavati, gospodine Lukiću, ustali smo. I još jednu izložbu možete u novoj galeriji RTS-a da pogledate, svratite, pogledate majstoriju izrade stakla i pogledate izložbu Vokovizuel Vladana Radovanovića. Sad ćemo malo folkloraški da zapletemo. Iva Radulović, direktorka Amaterskog kulturno-umetničkog društva Krsmanac, stigla u Šarenicu. Iva, Krsmanac bio u Kini i mnogo se priča o tome ovih dana. Tako je, dobro jutro pre svega. Hvala što ste nas pozvali. Akademsko kulturno-umetničko društvo Branko Krsmanović bio je od 22. maja do 1. juna u Republici Kini u organizaciji Madlenijanuma. I nastupili smo na tri koncerta i od toga jedan koncert je bio u okviru festivala u Pekingu koji je održan 18. po redu festival umetnosti uopšte umetničke muzike. Evo vidimo. Tako je, to su neki... Ansambl, vidimo kako je bilo u Kini, verujem, predivni koncert. Jeste, fantastični su bili koncerti, vrlo i posećeni i dobra reakcija kod publike. Jesu ušli Kinezi u kolo, jesu probali malo da... Jesu, posle na kraju odnosili su da se slikaju. Jesu, bravo! Iva, sutra uveče na sceni Madlenijanuma koju ste pomenuli, možemo kažemo završni koncert ove sezone. Jeste, to je završni koncert i njihove 20. jubilarne sezone i naše 73. u 19.30 na velikoj sceni Madlenijanuma. Nažalost, karte su rasprodate, tako da ko nije stigao da kupi, možda nekom drugom prilikom od septembra. Tamo od jeseni. Hvala, hvala, pozdravite ansambl. A Beograd je ovih dana domaćin, možemo slobodno da kažemo, svetskog prvenstva za folkloraše ispred Beograda. Beogradskog festivala igre, tu je Dragana Mirković. Dragana, ko sve stiže u glavni grad? Ovo je šesti po redu međunarodni festival folklora koji se održava u Beogradu, Belgrade Award, u organizaciji kulturno-umetničkog društva Sveti Sava i pod pokroviteljstvom Skupštine grada Beograda, Sekretarijata za kulturu i Ministarstva kulture Republike Srbije. Biće preko 500 učesnika iz 14 zemalja sveta i preko 20 ansambala iz Srbije i Beograda. I otprilike ove reprezentacije koje igraju futbal u Rusiji... I folkloraši će biti Kolumbija, to su Kolumbija, Meksiko, Tunis, Rumunija, Bugarska, Moldavija, Indonezija, Brazil. Bravo, da pozovemo ljude gde da dođu, gde će koncert biti. Festival se održava od 3. do 9. jula u Beogradu. Planirali smo na otvorenim scenama, naravno, kako bi što veći broj sugrađana video, ne da nam vreme, tako da smo to malo premestili i unutra. Evo da najavim 4. jula otvaranje u Dečijem kulturnom centru Beograda od 20 časova, zatim 5. jula na platovu ispred opštine Zvezdara. Nadamo se lepom vremenu toga dana, jedan veliki koncert na otvorenom. 6. jula defile od Skupštine grada preko Terazija, Knez Mihajlova do Kalemegdana i revijalni program na Kolarcu. I 7. jula takmičarski gala program također na Kolarcu od 20 časova. Lepo, neka bude kao i svake godine. Kut Šumadija iz Vlaške su također vaši gosti i naši danas. I gosti i domaćini, zato što se festival nastavlja od 9. do 11. jula također u Vlaškoj i neki od gostiju iz Beograda će se
pokazati lepo tamo mladenovčanima. Lepo, hvala Dragana. Ana, a sad da ja Idre iz Srbije. Ana, vidi da ja smetam. A kolovođa Šarena. Smetam, došao sam ovde da budem kapiten ove ekipe koja je spremna da pokaže sve šta zna. Ana. Imamo novog gosta, Dejan V. Pavlović, ginekolog, šef odeljenja urgentne ginekologije u klinici Narodni front. Kako to zvuči? Ali ja ću kao Bane Vukašinović vremeno da napravim onaj lapsus pa da pitam, doktore, kako je to biti majka? Pa, to moramo da pitam ove dame i majke, ali pretpostavljam da svi znamo da je to jedna od najodgovornijih funkcija koje jedna osoba može da ima. Kažu preko 5000 porođaja. Pa, nažalost, to je ipak jedan minuli staž. Sigurno nisam jedini ginekolog koji radi u porodilištu i da ima taj broj porođaja za sebe, to je negde približno, verovatno, možda i manje, možda i više, ali drago mi je da sam makar jedin delićem u vrlo značajnom delu života svake žene
Sigurno se seća tog porođaja. Kakvim malim delićem, doktore. Kogod se porodio na frontu, zna kako je kod vas. Kao što ime klinike kaže, kao na frontu. Kao na traci, ali možemo tako da kažemo? Pa, kao na frontu. Kao na frontu. Tako da mi smo neki ipak borci te klinike i drago mi je i želim da pozdravim sve moje kolege koji učestvuju u tom radu. I u tom prelepom zanimanju. I da imate što više posla, to je na kraju najpotrebnije. Pa na tome i moramo da radimo. Doktore, šta kaže statistika? Ima li više beba u odnosu na neki period pre 20-30 godina? Pričamo o tome ovih dana puno. Pričamo, nažalost, bilo bi dobro da ostane taj broj, da ostane ovako, ipak imamo jednu tendenciju negativnog prirodnog priraštaja, ali moramo da radimo svi jednu akciju da ipak popravimo taj broj. Mislim da smo hteli da pričamo najviše o onome što nas interesuje. Tako je, o prevenciji. Ali ono što vi radite po istočnoj Srbiji, obavljate besplatne preglede. Tamo ima, kažu, žena koja je po 20 i više godina ili možda nikada nisu bile kod ginekologa, a to je regija u Evropi koja je, nažalost, među vodećima po obolelom raku, tačno po raku grlića materice, tako? Hvala vam, drago mi što ste postavili to pitanje. Nažalost, istočna Srbija jeste endemska u području po raku grlića materice, najveći broj u Evropi na broj stanovnika. I zaista, nažalost, i u Beogradu postoje osobe, žene koje nisu bile, sem na porođaju, sticajem okolnosti kod ginekologa, da nisu bile poslane na kontroli, a vrlo je važno da se to obavi, jer je, recimo konkretno, rak grlića materice apsolutno izlečiv. Samo da spomenem u jednom selu u istočnoj Srbiji, poslednji put da pozdravim tu lokalnu samoupravu koja je zaista izašla u susret tim ženama iz svog sela, selo se zove Boljetin, gde su 20 žena, dijagnostikovali smo 5 karcinoma grlića. I te žene su spašene time. Znači, doktore, prevencija je najbolji lek. Prevencija je najbolji lek. Mnogo vam hvala i evo, mi vam želimo da vam posao bude pesma. Human je, odgovoran je, lep je, nek bude pesma. Evo jedna pesma za ceo Narodni front. Srce je moje violina. Milena Vučić stigla u Šarenicu. Hey, nema te, sunac
Pita, doktor Pavlović, jeste skoro bili u klinici Narodni front zato što ste im poznati? Živao sam u Višegradskoj, a svratim ja nekad do naroda. Doktor, izvinjam se, mi iz Višegradske se družimo. Milena prošle godine postala mama. Ja, prije 8 mjeseci. Bravo! Evo, poljubac šaljemo. Pa ne znam, cijelu noć nije spavao, dečko moj, Nikša. Ne vidi se to po tebi. Tako da vjerovatno sad spava. Pa dobro. Hvala Milena za sada. Kao što smo najavili, pre nekoliko minuta, Biljana Vraneš, naša koleginica, sa nama Ćao, u Šarenici. Već je bila u jutarnjem programu, danas je njen dan na televiziji, radi čitav dan, će biti kod vas u televizoru. Šalim se malo. Biljo, svi želimo da znamo, šta je s ovim vremenom? Vreme se polako popravlja. Dakle, ako nije bilo dobro, dobilo je onako kako treba poruku od svih nas i narednih dana vraća nam se leto. Dakle, nema više odstupanja od kalendara, nema dubokih cipela, dugih rukava, već sve svodimo na letnu šemu. Ovo je bio aplauz za vreme. Ja sam htjela kažem, vremena se menjaju, ali njeno vreme je uvek tačno vreme. I evo, možeš i sama da potvrdiš koliko te puta samo zovemo. I prošle nedelje smo te zvali da vidimo za Taš, za Adu i to je sve bilo tačno. Ja sam samo čula jutros iz šminkernice, nedelja će biti lepa i to je to. Jeste, potpuno ste u pravu. Dakle, jako je važno da koordiniramo svi, je li tako? A vi ćete već sutra imati vedro nebo za vašu jutarnju emisiju od 9 sati. Možemo da izađemo u košutnjak ovde, da pravimo emisiju napolju? Možete gde god želite. Cela Srbija biće okupana suncem već sutra. A, bravo! To je poruka našem rukovodstvu, naše kuće, ukoliko sutra bude padala kiša i ukoliko bude neki problema. Biljana Vraneš je na odmoru. Sad, stvarno, od sada sunce, nemamo više kišu. Bilo je dosta kiše, dosta, videli smo i potoke i reke po ulicama. Nećemo to više imati. Ne, nikako. Dakle, stabilizuje se vreme u čitavom regionu. Eno, videli smo i Grčka je im pretrpela takve štete. Bujice su nosile sve pred sobom. Sada se vreme stabilizuje i u tom, hajde da kažemo,
omiljenom letovalištu mnogih od nas. Biljo, ti si dugogodišnja urednica vremenske prognoze na RTS-u, ako neko ne zna, i diplomirani meteorolog. I to je jedna ozbiljna nauka, a mi budemo bezobrazni pa kažemo jao, ništa nisu pogodili ili šta rade. To nije gledanje u pasulj. Hajde da kažemo da meteorologija jeste ozbiljna nauka, studira se na Prirodno-matematičkom fakultetu, mnogo matematike, mnogo fizike, procesa u atmosferi, sve se to smesti u neke matematičke formule. Čak, verujte mi da i lepet krila leptira u Japanu utiče na vreme u našoj zemlji. I zamislite, to sve sažeti u jednu formulu i iz nje izbaciti prognozu koja treba da bude tačna i da zadovolji ukuse svih. A šta kažu da je Putin u Rusiji rastrao oblake zbog fudbalskog prvenstva pa došli kod nas? Hajde, i to postoji. Dakle, veštački uticaj na vreme, modifikacija vremena. Hoćemo li i to kratko? Malo meteorologije. Ukoliko neki oblak može da da kišu, a na granici je hoće neće, vi možete da utičete na njega tako što ćete u njega ubaciti neke elemente nečistoće i onda će taj oblak dati kišu na teritoriji za koju vi odredite. E, tu ćemo se sada koncentrisati s kišom. Posle toga taj oblak gubi na snazi, gubi na vlazi i tamo gde je bitno, gde su razne lepe stvari, manifestacije, diplomatski kiša nam je Bilja objasnila šta se dešava. Da li ujutru kad izađeš iz zgrade, kreneš na posao, ima neka komšinica koja prođe i kaže: komšinice, hoće danas biti lepo vreme i mnogo vam je lepa frizura. Jel kažu to? Pa prvo ovo drugo. Ali svi ovo drugo. A ne pitaju za vreme? Svi bi to da znaju. Naravno, vreme utiče na sve nas i ja sam uvek tu kada sam u prilici i kada znam, a trudim se da znam uvek. Naravno, moram da kažem da su meteorolozi Hidrometeorološkog zavoda jedna ozbiljna karika u celom lancu i bez njih ovaj moj posao, da kažem, ne bi bio tako značajan i tako uspešan. A naš bez tebe. Hvala. Hvala. Rastroje nam oblake za sutra, ujutru, molim te da možemo u košutke ako ne radimo. Dakle, sutra je vedro nebo za vas i sve nas. Hvala. Čuli ste, sutra vedro nebo i lepo leto, tako kaže Biljana Vraneš, a naši prijatelji iz turističke organizacije Srbije imaju mnogo lepih predloga, ne samo gde da idete, već i koje manifestacije obavezno da posetite ovog leta. Da li ste znali da 52 vikenda u godini možete ispuniti obilaskom različitih mesta u Srbiji? Turistička organizacija Srbije ovo leto želi da vam promocijom naše zemlje predloži da vidite Srbiju i javite koje ćete sve momente još dugo pamtiti. Naša kampanja ove godine ide na tu emociju kao glavnu stvar koju čovjek može da oseti, odnosno turista može da oseti kada dođe u Srbiju, jer mi jesmo emotivni u svakom smislu te reči, tako da smo zbog toga i poželjeli da ove godine naša kampanja nije kreirana samo sa naše strane, već upravo da turisti budu ti koji će kreirati našu kampanju. Srbija je posle mnogo vremena prepoznata kao turistička destinacija sa velikim porastom dolazaka i noćenja. Prošla godina je bila jedna od rekordnih kada je turizam u Srbiji u pitanju. Više od 50% od ukupnog broja stranih turista posećuje Beograd. Ali ideja je da se i našim i stranim turistima otkriju i druge lepote Srbije. Zbog toga smo ove godine stavili akcenat na aktivan odmor, jer zaista mislimo da postoji jako puno tih prirodnih potencijala koji nisu dovoljno istraženi, a i aktivnosti na njima, tipa voženje kanuima na nekim od naših reka. Sada imamo veliki broj ovih regata koje su širom Srbije, naročito na Drini. Kada tu dodamo jedan Uvac, kada dodamo jedno Zlatarsko jezero, Palićko jezero, zaista imamo puno toga što može da bude vrlo interesantno, što domaćim, što inostranim turistima, jer su sve to destinacije koje, pored samih aktivnosti uz vodu, imaju i pregršt drugih aktivnosti koje uključuju aktivan odmor u prirodi, što pešačenje, što obilazak naših manastira, Ovčarsko-Kablarska klisura, recimo, biciklizam kao sve značajniji i sve traženiji turistički proizvod, a mi za to zaista imamo dobar potencijal. Takođe i oni neki malo ekstremnije aktivnosti kao što su recimo spuštanje kroz kanjone. Sve više ljudi traži, bar tih desetak slobodnih dana, beg od brzog načina života i okreće se seoskom turizmu. A evo zašto Srbija postaje sve češći izbor za ovakav vid odmora.
u našim seoskim domaćinstvima turisti mogu da ne samo borave i vide kako jedno seosko domaćinstvo funkcioniše, već mogu i da učestvuju u radu tog seoskog domaćinstva, odnosno da li je to u kuhinji, da li je to, ne znam sad, u branju malina ili jašu konje, da u tom nekom smislu učestvuju u radu domaćinstva, tako da zaista mogu da uživaju i da na pravi način osete ono što turista traži doživljaj. Osim što u Srbiji ovo leto možete osetiti atmosferu mnogih festivala, doživeti nezaboravne momente u prirodi, možete i okusiti čari kobasicijade, slaninijade, dana šljive, grožđebala. Između 3 i 4 hiljade manifestacija održava se u Srbiji. Jedni od najboljih ambasadora Srbije i njenih gradova jesu festivali. One manifestacije koje zaista generišu najveći broj turista su već i međunarodno renomirane, tako na primjer Exit koji je poznat širom Evrope, a i sveta. Također bih spomenula Beer Fest, spomenula bih Nišvil, Guču, Nušićijadu. Zaista imamo veliki broj različitih tipova manifestacija, što je isto jako važno da napomenem, jer znači da za svaki ukus imamo po nešto. U vožnji kvadom, na regati, biciklističkoj turi ili u publici velikog festivala. Na kakvoj fotografiji se vi vidite ovog leta? Nastavljamo Šarenicu i Boris Režak je sada sa mnom na ovom našem podijumu i umjesto priča o muzici, ja ću vam otkriti tajnu kako izgledao početak našeg razgovora. Gde si, Boki, što imao? Evo, ništa, kupio sam kuće. Jao, stvarno, mene moje čerke trebaju da kupim. Boga ti vidi, ovaj bišon je odličan da znaš da po kući. Ali nećemo o tome pričati. Nećemo, nismo iz kinološkog društva, već pričamo o muzici. Šta je novo, šta si radio, šta planiraš? Dobro jutro pred svega svima. Naravno, uvijek se rade neke nove pjesme. Ja se nadam da ću uskoro završim svoj album. Ono što je interesantno za jesen, bit će jedan spoj nespojivih pravaca, jedan duet sa Haldom Bešlićem, on kao predstavnik narodne muzike, ja kao predstavnik pop-rock scene, tako da jedva čekam da ljudi čuju. Zapravo, stvar je onako dosta starogradska, ovako za dušu. Sebra. I to je to. Opet se vraćam, razmišljam u kućetu. Bio si u Novom Sadu, bio si u Nišu, koncerti. Tako, pa ima nastupa, radim, skoro smo radili u Nišu sa svojim drugarima koji inače prate i Zdravka Čolića, tako da mi je super bend i naravno i Balaševića, uživam s njima kad radim. Nekad sviram samo klavir, kao recimo sinoć što sam radio jedan rođendan od mojih drugara i tako. Uglavnom, prijateljska baza. Tako je, guštac. Kako se kućenica zove? Boni. Koga sad čuva? Sad se sam čuva, pošto smo ga već istrenirali već je 2 mjeseca kod nas kući, tako da već apsolutno sam zna. Ali s obzirom da imam 3 klinaca, tako da nikad mu nije dosadno. Ja sam čuvao mikrofon, vi čuvate gitaru. Dame i gospodo, Boris Režak za vas u Šarenici. Uživajte, izvolite. Hvala, Borise. Verujemo ti na reč. Ali meni Šarenac i Željko Tanasković ne veruju kad kažem da znam da je bio Final Four u Beogradu pre nekoliko nedelja i da su naši momci svetski prvaci u basketu 3x3, ali i da je završen jedan pravi spektakl također u basketu 3x3, ali za srednjoškolce. Željko Tanasković, predsjednik Saveza za školski sport u Šarenici. Jel vidite da znam? Ja nemam šta dodam. Ali ja nekako vidim onog srednjeg blokera kao kapitena reprezentacije kad god vidim Željka. Dobrodošli, Željko Šarenic. Dobro jutro i hvala vam na pozivu i naravno hvala na mogućnosti da možemo da pričamo o školskom sportu. Samo mi reci, koja je uloga lakša? Ona na mreži ili ova u kancelariji? Pa dobro, i jedna i druga imaju svoju težinu, ali ipak mi je lakše ovdje u kancelariji. Bravo. Svetsko prvenstvo je bilo za srednjoškolce, basket 3x3. Kako je bilo? Koliko zemalja, koliko učesnika? Sve je završeno jučer, tako? Tako je. Jučer smo ispratili posljednju delegaciju, odnosno državu. Bilo je 29 država, 27 muških i 22 ženske ekipe. Utisci su fantastični, svi su prezadovoljni i na organizaciji i na naravno svemu onome što su mogli da vide ovdje u Beogradu. Jasno je da smo mi grad sporta, da smo država prepoznatljiva po sportistima i sportskim rezultatima i naravno nije ni izostao rezultat. Bili smo dobri domaćini, nadam se ponovo.
Tako je, bili smo jako dobri domaćini. Mi smo pre dve godine bili domaćini u svjetskom školskom prvenstvu u odbojci, gdje je bilo preko 1000 učesnika. Ovo je bio manji događaj za nas, ali u svakom slučaju svi su prezadovoljni i nose jako lepe utiske odavde iz Beograda. Nekako mi neki put ostaje u senci to da ljudi ne shvataju koliko je bitan i važan taj sport u školama, koliko su važni ti časovi fizičkog i sve ostalo. Tako je. Ja bih hteo samo da napomenem, pošto nemam baš puno priliku da pričam o školskom sportu, da je Savez za školski sport Srbije se bavi van nastavnom dobrovoljnom aktivnošću. Znači, mi smo dodatak na redovnom program Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Jako je bitno da je naš program usaglašen sa tim programom i finansiramo se od strane Ministarstva omladine i sporta. Ono što je najbitnije, to je da u svim našim projektima imamo preko 170.000 dece na dobrovoljnoj bazi. Odlično. Gledamo detalje sa ovoga. Tako u dvorani Belexpo je bio basket? Tako, u Belexpo, da. Belexpo centar, znači, bila su dva smeštaja na jako visokom nivou. Mislim da smo i podigli nivo organizacije upravo i zbog smeštajnog kapaciteta i naravno hale gdje se odigralo ovo svjetsko prvenstvo. Svi kubure sa financijama uvek, ali kako napraviti da deca što jednostavnije, lakše i bez plaćanja mogu se baviti sportom? To je glavno pitanje. Tako je. Pa, ja stvarno želim da izrazim veliko zadovoljstvo da mi kao savez imamo odličnu saradnju sa Ministarstvom omladine i sporta, da je školski sport u zakonu prepoznat kao prioritet i da s te strane činimo sve da upravo što veći broj djece uključimo u razne vidove fizičke aktivnosti. Naravno, mi se ne bavimo vrhunskim sportom, nego se upravo bavimo masom, kao što si rekao. I ono što je najbitnije, to je da smo krenuli sa projektom Sport u škole, uzrast od 1. do 4. razreda, koja obuhvata djecu koja ne treniraju ili nemaju uslov da treniraju. Besplatan je i pod stručnim nadzorom je profesor, odnosno nastavnika fizička. Odlično. Kad smo se spremili za razgovor, ja kažem, ja ću da danim s basketom. Manči kaže, ja moram da pitam za odbojku. Ja ću kažem, ja da udavim malo sa odbojkom, pa nije red da propustimo, da pitamo Željka, da li stignete da gledate, evo, devojke igrale Ligu nacije u Kini, momci za koji dan u Lilu, momci Nikola Grbića, imali vremena, Željko, za staru ljubav? Pa, ispratio sam, ne naravno sve utakmice, ali neke sam ispratio i moje mišljenje kao i mišljenje i samih igračica i igrača da posle jednog dugog i napornog prvenstva i takmičenja mnogih da je ovo stvarno suvišno i jasno se vidi. I vidi se taj umor. Tako je, vidi se i premor, odnosno nema one motivacije, nema one želje za rezultatom, a jednostavno to je produkt naravno ovog umora i načina takmičenja. Hvala. Hvala puno što ste bili gost Arenice ovog jutra, a Boris Režak mnogo dobro peva i narodnjake, naročito Tomu Zdravkovića, pesme moje za sve vas.
svemu, ni zašto me ne krivite, ostanite s drugovima i za mene živite. Jedan ukusan recept, Zuzana i Marija spremaju plnjeninu. Da, uspela sam da izgovorim kao šareni sinu sa gruzicima. To je džigerica sa knedlama. Marka, si mišecko zrihtovala, sve je spremno? Jeste, usitnjeno. Mogu da vidim da napravimo onaj nadev od džigerice. Može, ajde, našu izvolite. Slavnu, koja ide uz predijeva. Plnjanina je jedan nadev koji se pravi uz kuvano meso. Luk se isecka nasitno, peršun nasitno, jaja, ulje, voda i malo bibera po ukusu, ko kako želi. Onda se stavi u najlon kesu i uvija se u foliju, pa se stavlja u vodu i kuva se to. To se kuva sad vremena. I samo se prevrće i onda kad ga izvadimo napolje, one su tako rolnice i lepo se seče kao rolat. Lug i zeleni, sve isečeno, samo jaje da se stavljaju. Jaja su tamo. E, evo, 8 jaja ćemo izlupati. Šesnaest kašika ulja. Hoćeš mi vode dati? Hoću. Molim te. 7-8 ljučak. 8 kašika vode. Sad treba hleb da sredinu. E, hleb mora jedan dan ranije da se ostavi da bude bajat, tako ne može friški da. I lepo, lepo da ga izdrobimo. Sad brašno, 8 kašika. Evo 8 kašika brašno, takve. Jedan, dva. Sad skuvaju. Smo stavili džigericu. Marka, daj kesu. Da stavljamo u kese, da uvijamo u foliju jer voda već počela da ključa i moramo brzo da radimo. Vadimo ovo napolje. To je vruće, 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 vruće. A mora da se vadi vruće, jer ako ga ostavimo, onda nije to to. To je polnjanina, koja ja mislim da samo Slovaci prave, ali možda i neki drugi narodno, ne znam. E, sad bi trebali da serviramo predijelo ovo naše starinsko. Serviramo detalje predijela. Da vadim krompir, tako. Udahni, Šareni. Udahnuo sam duboko. Da možeš da izdržiš pod vodom? Pod vodom. Ja ću imam samo čašu, ne mogu da stanem u njoj. Ali čaše s vodom. Najavljujemo u stvari jedan spektakl u Beogradu, u svetsko prvenstvo. Ako se ne veram, u plivanju s perajima i brzinskom ronjenju. Božana Ostojić stigla u Šarenicu. Božana, dobrodošli. Kako to brzinski? Šta znači brzinsko ronjenje? Mikrofon samo, molim vas. Brzinsko ronjenje znači u bazenu se ronili. Jeste ronili ili ste prehlađeni? Prehlađena sam baš vreme ovo. Znači imamo jednu disciplinu ronjenja na dah. Znači 50 metara treba da se preroni ko brži.
I imamo discipline 100 metara i 400 metara sa bocom se roni isto u bazenu i naravno meri se vreme. Bi ti mogao sa bocom? Ma sve mogu, samo kad se najedem pasulja imam peraje, sve radim. Od 14. do 23. jula, je li tako? Gde? Na bazenu sportskog centra Milan Gale Muškatirović. Dobro. I stvarno treba da se očekuje veliki spektakl. Našem savezu je pripala izuzetna čast da organizuje baš svetsko prvenstvo. Predivno. Koliko imate takmičara? Već nam se registrovala 41 zemlja. Imamo oko 480 prijavljenih takmičara. Očekujemo još par zemalja. Recimo Crna Gora još se nisu registrovali. Sram ih bilo pa kako oni da ne dođu. Koliko je sati sada? Tek oni rone svaki dan. 10:10. Ima vremena. Kad se probude, javit će se ljudi, nije problem. Tako je. Šta još da kažemo za ronjenje? Kako da popularizujemo? Ljudi kažu, da ideš, idem na ronjenje, da ideš na bazenu. Mnogi bi, verovatno, neki veći izazov. I obično odmahnu rukom svi. Da, idu na more, idu na reku. Kako to? Obično kad se pomisli na ronjenje, misli se na ono ronjenje na velikim dubinama u moru, žak kusto i tako dalje. Pa zvezde, bari, bice zlata. Samo onaj podvodni svet, korali, šarenilo. To je stvarno najlepši deo ronjenja i svi mi koji se bavimo ronjenjem, znači to je prva stvar o kojoj maštamo i zbog koje u principu i počinjemo da ronimo. Ali u brzinskom nema toga. Ali nam dolaze ekipe, od 16. do 19. će biti najinteresantniji deo na bazenu Milan Gale Muškatirović. Znači, to su ronilačke discipline u bazenu takmičarske. I 20. jula će biti na Adi Ciganlije plivački maraton 6 km u otvorenoj vodi. Što će isto biti lepo za gledanje. Nadamo se da neće pati. Prelepo! Odlično, meni treba 20 sekundi da bi izbrojao onih 12 koji se pliva, ali mi treba otprilike oko 7 minuta da najavim Marka Luisa, koji nam peva Raj za avanturiste, ako sam dobro shvatio. Marko, izvolite. Dobro ti se. Plesali smo noć i dan pod nama, zemlja je svirala. Svako imao je plan, planeta je ta dehidrirala. Sviram, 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 ritam svrbi, ja to znam. Sviram, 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 to jedino je plan. To smo ti i ja. Prisutni, Slobodan Šarenac naravno, Jana Babić, Tadija Miletić, prisutna Tanja Petrović i prisutan Milan Pajić. A pričamo o predstavi, prisutnosti, o jednoj lepoj premijeri i to večeras u Madlenijanomu. Dobrodošli. Milane, vruće. Jeste, ali ja sam malo baš očigledno. Mikrofon nam treba samo, vi meni Šarenicu. Ti se nisi za studio adekvatno, obukao za napolje. Tako je, ja zaboravio da nemam bubić. Da, eto, došli smo na dan premijere. Došli smo i mislim da je lepota... Na predpremijeru. Na predpremijeru za večerašnju premijeru. Da, Madlenijanum,
I jedan studijski projekat i jedna priča koja je lepa zato što nema veze sa onim jao, mi nemamo posla, mi nemamo prostor. Kako je nastala uopšte ovaj? Nema veze sa tim, ovo je potpuno iz kontre išlo. Madlenijanum kao jedno zaista veliko pozorište postalo lider u tome što je otvorilo vrata nama. Da kažemo, a sad je glupo da kažem ja mladim glumcima, ne osjećam se baš toliko mlado, ali ajde, nema veze, mladim Tanja glumcima. Tanja se osjeća. Ja sam htjela da kažem da smo nas dvoje postali polako veterani. Naspram cijele ekipe, pošto nas ima 18-oro, izvini, prekno. 18 glumaca i 11 pevača i napravili jedno muzičko, dramsko-muzičko delo, 100-minutno, i iz naših mašta, iz naših... želja, šta bismo voljeli da igramo, koji su to likovi koje bismo voljeli da igramo. Napravili smo jedan uzbudljivo delo koje traje 100 minuta. Naravno, sve to pod palicom stručnih saradnika koji su nam tu davali inpute. Ana Radivojević-Zdravković u tom nekom dramskom delu i vaš današnji gost, Tadija Miletić, koji je... Umetnički rukovodilac. Koji je bio zadužen za ove divne pevače i i eto, to se sve Tadija, tako spojilo. Tadija, ste ponosni na cijelo ovo priču? Tanja, molim vas, samo mikrofon. Pa da, evo, jedan prosto finalni rezime. Dakle, ova predstava je kraj jednog velikog studijskog programa koji smo pokrenuli početkom ove godine, koji je, dakle, trajao mesecima i podrazumevao je, dakle, jedan opsežan, kompleksan rad. Mnogo gostiju, mnogo stručnih saradnika koji su dolazili, držali predavanja, koji su pomagali, dakle, tim mladim ljudima da steknu neka osnovna dramska, muzička i razna druga potrebna znanja. Tako da je večerašnja predstava... Tako i Šaren i ja isto, timski. Uvek timski, kako drugačije. Nego šta? Tako da nam je večerašnja predstava rezime svega toga što smo radili u prethodnih skoro 6 meseci. A već jedan kutanju da pitamo kako se ona snašla. Savršeno. Pa da, vrlo je bilo zanimljivo. Specifičan je suštinski rad bio na samom projektu, s obzirom da smo mi birali sami neke naše likove koje bismo voleli da igramo, a onda smo te iste likove bacili u jedno današnje vreme i... uzeli samo karaktere od likova iz svetske i naše drame. I to je jako, jako zanimljivo, jer u principu shvatiš da je sve moguće i da dobiješ na kraju predstavu koja se bavi društveno angažovanim temama kao što su ljubav, pravda, nepravda, napuštanje zemlje, dostupnost oružja. Mislim, sve to neke teme koje živimo svaki dan. I ono što je još možda mnogo važno, to je što je ciljna grupa samim tim mnogo proširena. I koja je tvoja uloga? Šta si ti birala? Ja igram Luizu. Neki model za moj lik je bila Luiza Mišel. Divno. Milan je izabrao da igra Slobodana Šarenca, čuvenog voditelja. Sad ste da to da kažem. Jeste. Iz bajke Čarobni pasulj, je li tako? Mikrofon prasluhneš. Vidi, slično je. Slobodan Boris, dakle, ja igram Borisa Trigorina Čehovljevog, naravno, on je bio inspiracija. A pa Šareni je prototip Čehovljevog. To je skoro to, da. Da sam glavni negativac, tako da ne bih sad da se hvali što... O, dobro, leži meni to uloga, nije problem. Tadija, i sad jedna predstava ima premijeru. Kako da ostane na repertuaru? To, verujem, ne zavisi uvek samo od vas. Pa tako je, to je inicijalno bila naša želja. Svakako, kao i obično, poslednju reč ima publika koja će večerašnju predstavu gledati. I da sudi. I doneće presudu, pa ćemo vidjeti već od naredne sezone kako će se stvari odvijeti. Lepo, polako i tako sa osmehom, baš kao i sad kod nas u Šarenici. Jeste za malo Travijate? Uvek. Uvek. To je jedan song iz predstave koji sada slušamo. Croce, croce delizia.
delicija, kroče delicija, delicija l'cor. Osjećaj mi, živite mi, sola mi sa dobro, a mano sa ne sa dobro, a ko ozieroj kamore. Ja sam vrat živa, otrušen dan, da vidite, na na, na trome, eti, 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 kar mi amore, misterio, da sover, misterio, zolete, dobar je folklor, dobra je narodna muzika, dobar je pop i rock, ali ovo što sam slušao sad zaista sjajno, sjajno. Travijata, tako si rekla? Travijata. Morat ću da odem i to da čujem. Pa ti si odrastao na Travijati. Jesam. A iz daleke Australije, iz Melburna, odnosno iz jednog predgrađa u Melburnu, stigli su folkloraši, članovi folklorne grupe Avala i Vesna Kasemović. I ja, Vesna, moram odmah da vas pitam... Gde su kenguri? Ne, nego je li zaigralo srce kad ste sleteli u Srbiju? Kako da ne, kako da ne. Prije tačno 48 sati ovi mladi ljudi, djevojke, stigli su u Beograd. I treća turneja u Srbiji, ali prvi put na RTS-u. Prvi put na RTS-u. I hvala vam na tome, treća da. Treća turneja. Hvala vama što ste nas pozvali. Ovo je jedan mali poklon za vas u Šarenici. Hvala. Hvala vam. Hvala, to ćemo staviti u redakciju da imamo jednu uspomenu. Divno. Od folklorne grupe Avala. Recite mi, ja sam ovako našao, kaže, pri crkvi Svetog Save u predgrađu Grinsbara već više od pola veka uče se srpske narodne igre. Jeste. Tačnije, 60 godina postoji folklorna grupa, a od 1970. nosi naziv Avala. Imamo oko 100 djece u grupi, od uzrasta 4 do 22 godine. Vesna, oni uče i srpski, je li tako? Kako izgledaju njihovi dani? Vi okupljate u stvari zajednicu na neki način. Pa, to pri crkvi smo organizovani, zahvaljujući našem svešteniku i našem crkvenom odboru i svima koji su omogućili da dođemo ovde. Okupljamo se 2 puta u toku nedelje, a škola srpskog jezika postoji isto subotom, tako da pokušavamo na sve načine da budemo dio Srbije, da ne zaboravimo svoje korijene. Predivno, a kako drugačije nego kroz folklornu geografiju i korake. Ja moram da pitam, Andrija Milošević, glumac, kad je bio ovde, on je rekao da je vidio kenguru čoveka i da on izgleda ovako kao ja, otprilike, je li to istina? Ja ne bih da se izjašnjava o tome. U Melbourneu nisu ovako strašni, jel? Ne, nisu toliki. Da, nisu toliki, dobro. Jeste rekli koliko okupljate članova? Oko stotinu članova. U 4 grupe folklorne. Dobro. Imamo najmanju grupu od 4 do... U 4 godine? Da, sa 4 godine. Tu naša djeca uče da hodaju u toj sali. Predivno. Tako se... Vesna, pa oni ne znaju ni šta je levo, ni šta je desno. Jel vole oni ili ih više roditelji gurnu u kolo? Oni vole da se igraju, da se druže sa djecom i tako zavole folklor.
Ovdje imamo djecu od 22 godine. I svi su porasli zajedno, je li? Svi su porasli zajedno. Pa da, pa imam ja, moram da vam pokažem, imam mog omiljenog favorita ovdje. Ja sam njega pitao, jesi ti Kec? On kaže da nije. Dajte mi mikrofon, molim vas. Hvala vam, Vesna. On kaže da nije Kec, a visok je kao i ja 2 metra. Evo, znači nas kamera ovdje s ovom šubarom i viši. Mladiću, vaše ime je? Marko. Vi ste iz Melbourna ili... Melbourne. Šta se dešava u Melbourneu? Da li tamo ima ono na talasima surfovanje, to? Da, da, ima. Kako idu folkloru, dobro? Dobro, dobro. Pošto ste najviše vas slušaju svi vaši drugari. Da, da, da. Odlično, drago mi je. Vrlo jasno i kratko, samo da, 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 dobro je, sve u redu. Šadenica je najbolja, moram priznati u ovoj situaciji. Vesna, kažite, najbolji su. Imaju tremu. Vesna, kakav je plan? Sad ste na turneji po Srbiji, hoćete imati neke nastupe, druženja? Imaćemo. Večeras bi trebali da imamo zajedničku probu sa folklornim Kut Kolo. Mislim da je to u planu. Sutra već idemo za Novi Sad. Imaćemo nastup sa folklornom grupom Kud Svetozar Marković. Ostajemo 2 dana u Novom Sadu. Zatim idemo za Kraljevo sa Abraševićem. Smo 2 dana. I konačno završavamo u Mihajlovcu, gdje Kud Mihajlovac, naši dugogodišnji... Mi smo se pobratimili sa tom grupom. Već 3. put ćemo biti gosti Mihajlovca. Ovom prilikom mi sve pozdravljam. Evo i mi ih pozdravljamo. Zahvaljujem svima što su nam omogućili da budemo ovdje. Samo još nešto da vas pitamo. Neko od ovih mališana, je li prvi put u Srbiji? Da. Ima i takvih. Ko je prvi put u Srbiji, da vas vidim? Ko je prvi put u Srbiji od vas? Ko je prvi put u Srbiji od vas? Da prevedem na engleski. Ne, vi ste bili već. A, ti si prvi put u Srbiji. Dobro. I šta ti se dopada, sarma ili ćevapi? Rakija. On kaže da mu se rakija najviše dopada. Puno ljetan je. Vesna, spremni ste na dobar provod i na lepo druženje. Hvala vam još. I da upoznate ove koji su prvi put. Kako nam je lepa zemlja i kako je vesela. Naša zemlja je najljepša. I zato igra iz Crnorečija folklorna grupa Avala iz Melbourna. Hvala. Ja ću sigurno da idem do Australije da nađem kenguru čoveka, garantujem vam. A prvo moraš da naučiš da rukuješ sa bučkicom. Dobro, bučkica je tu. Evo je bučkica. Evo je bučkica, evo je Ana. Milan sa nama iz Nevernih beba. Jedan veliki aplauz za ostale članove benda Neverne bebe. Koji su u jedan krenuli ka Beogradu, u 4 negdje spavaju, u 5 ustali, u 6 na krenuli pilić. A ne, niste li? I zato imaju naočare. Stigli ovdje. Sve si promošio jedan i krenuo koncert, noća sa Zaječarom, bili smo gosti na Gitarijadi.
u jedan sat i krenuo koncert, 10.000 ljudi ispred nas, fantastičan koncert, završili smo u 3, legli u 4, ustali u 7. Pa dobar ti je glas. Ovde. Pa, na dobrom sam glasu, misliš. A, uvek. I na dobrom si glasu. Da. I na dobrom ste glasu kad je o Belefu reč, i to 27. po redu. Pa jespo, evo, mislim, sinoć smo svirali potpuno ono rock koncert sa psihologijom rock koncerta, sad idemo na Belef, sviramo akustik, elektrik, potpuno drugi repertoar. Koncert koji je trebao da bude večeras, pa je pomeren zbog vremena. I sviramo ga u ponedeljak u Bašti SKC-a, pozivamo sve ljude da dođu. Naravno, svirat ćemo sve najbolje pesme iz naše karijere, znači Bašta SKC-a, Neverne bebe, puno ljubavi, puno muzike, puno svega. I kao što vidiš, posle 25 godina karijere, ove godine nam je 25 godina. 25 gradova, je li tako? To je koncept u stvari, cele godine. Još uvek imamo entuzijazam da odsviramo koncert od 2 sata, full koncert, odspavamo 2 sata i da dođemo ovdje da budemo gosti. Mislim, to je rock'n'roll život, ne? To jeste rock'n'roll, sad sam to hteo da kažem. E, to je taj rock'n'roll, mislim, ide čovjek sa nama koji snima ono, dokumentarni film o bendu i negde pred Beogradom... I zaspi. Pred Beogradom zadnjih sat vremena čovjek nema šanse, spava, paži, mi kažemo, prijatelji, ali ovo je rock'n'roll. Evo ga tamo, on sad sve ovo snima. Kažemo, prijatelji, ovo je rock'n'roll, nema spavanja. Spavaćeš u nekom drugom životu, sad si ušao u centrifugu, nema nazad. Čekaj, izabrali ste Baštu SKC-a, legendarno mesto za rock'n'roll u Beogradu. Legendarno mesto gde su održali najbolji koncerti u istoriji XU rock'n'rolla i eto, mogu da kažem, posle 25 godina ekskluzivu, prvi put sviramo u Bašti SKC-a. Mislim, nevjerovatno. Bravo. Potpuno smo spremni, eto, mislim, uživamo u svemu, iskren da budem, letos tu ne, već u sredu smo mi na trgu u Inđiji, u petak smo u Apatinu na trgu također, mislim, i nastavlja se... Pa, ko vam je kriv kad slavite četvrt veka? Ali ovo bi trebalo sad vidjeti statak benda kako lepo i veselo izgleda ovako, dok se kamere nisu uključile ka njima. Ajde, požuri čoveče! Otprilike, to je ovako. Ajde, Milane, djeci, još nešto, pa da krenemo čoveče kasno. Moram da te pitam, da li je novinarska buva ili je istina da će Gorica da... Ponovo bude s vama na Bini. Gorica sa nama posle 15 godina na Bini u ponedeljak. Pevaće pesmu koja se obeležila... Bravo. Jedno vreme. Koja se obeležila jedno vreme između ostalog dvoje koje je proglašila za najbolju ljubavnu baladu u zemlji i tako. Mislim, imali smo probu pre 3 dana kad je ona sletela iz Amerike. Ona je već 15 godina živa. Gorica je nekadašnja pevačica iz Amerike Beba, ako neko slučajno ne zna. Devojke, nemojte bude klizavo na Bini, molim vas. E, već je bilo klizavo na probi pre 2 dana, tako da. I eto, bilo emotivno i ona će otpevati pesme koje su obeležile i neku našu karijeru i njenu. I ponovo se srećemo s nekim ljudima na Bini i odmah me zove moj kum Bane Jelić, gitarista, kaže, što meni niste zvali? Rekao, čekaj, plan, zaćemo te. Kad smo kod toga, mogu da držim stativ neki, nije problem, mikrofon, nešto. Mogu ti kažem, ti bi mogao da držim u rasvetu. Mogu da držim ovog što snima dokumentarac. Ali slušaj, pre rasvete... Pre rasvete može da staneš tamo između Ranđe i Vlajka, a ne padnu već. E, dobro. Lepo sam zaborio, Milene, sad ono što... E, Obala bluza. Još više volimo, to je Obala bluza. A, idemo na Obalu. Obala bluza zajednička. Hoću da nas podržite svi. Nego šta, Obala bluza, ne da ne bebe. Voli. Bez nas
Hvala, hvala nevernim bebama. Hvala, nastavljamo sa ženicom. Divno. Hvala Milane, hvala nevernim bebama. Nastavljamo sa ženicom, Anči. E da, mnogima je kao san o sreći delovalo to da će Narodni muzej konačno da otvori sva vrata. Dogodilo se to baš na Vidovdan. Slikar Uroš Đurić je pre svečanog otvaranja poveo decu da im pokaže kako sve to izgleda, a mi smo poslali našu Nevenu. Posetioci Narodnog muzeja su đaci završnih razreda osnovnih škola iz Beograda, oni najbolji đaci generacije koji su došli da vide šta to Narodni muzej nudi nakon rekonstrukcije. Ono što je zanimljivo jeste da su oni rođeni 2003. godine kada je muzej privremeno zatvoren radi rekonstrukcije. Mi smo svi ovde u suštini đaci generacije. Ja sam Anđela Milanković iz osnovne škole Ujedinjene nacije. Da, slažem se sa njom da smo svi ovde na neki način posebni i odabrani jedni među najboljima. A ja sam Nađa Krunić iz osnovne škole Vojvoda Mišić. Najviše mi se svidelo predmeti iz doba Nemanjića i freske. To mi se najviše svidelo nekako. Meni su se najviše svideli antikviteti koji se nalazi iza mene iz praistorije i takođe slika Paja Jovanovića, Borba Petra. U gornjem delu su izložene freske, slike, što mene manje zanima, dok ovako klasični predmeti koji opisuju život ljudi u tom periodu, mi se najviše svidao. Teško je u ovim godinama imati Tokiju, shvatiti toku vrednost tih freski i slika. Ne može se baš vidjeti u dubinu tih slika i njihovu čitavu lepotu. Najlepši deo ovog muzeja zapravo jeste sam izgled muzeja, zato što me podsjeća na mnogi muzeje iz inostranstva, tako kako na ruske, tako i na brojne muzeje iz Amerike, Kanade. A jedan deo koji je verovatno najbitniji za našu kulturu jeste arheološki deo koji se nalazi iza mene. Bio sam spreman na to što ću vidjeti, znao sam da će biti skulpture, slike, pričali su mi roditelji, ali nikad nisam, ja sam na ekskurzijama, ali sa ovoliko detalja i ovolikim brojem slika se nikad nisam video i to je to. Zaista mi je čast što sam u ovom muzeju. Imali ste već prilike šarenice, čujete sjajnog Marka Luisa. Kako se zvala pesma, Marko, pomozi? Pesma se zvala Raj za avanturiste. Da, odakle takav naziv? Pa, inače, tekst pesme napisao Ado Šaran. Mislim, svako ima neki raj, da li u glavi, da li u životu, ali nekako, mi smo svi u životu avanturisti. To je tačno, to je tačno. Kako si ovo lepo rekao. A nisam vežbao. Mislim da će biti oduševljena publika na Exitu, je li tako? Tako je, da. Ovom prilikom bi najavio moj nastup 11. jula u Loznici na Art Festivalu. Sutra dan odmah Exit, 12. jul, u četvrtak na Fusion Stage-u. I dva dana posle toga u Arilju Arlem Festival. Festivalsko leto. Tako je, tako je. A to je tek početak, ali eto. E, ali pre svega toga da pričamo malo o novom singlu, Euridika. Tako je. Je li mitološki Orfej Euridika ima veze? U suštini da, metafora na mitološku tragediju. To je pesma koja najavljuje moj novi album, koji je, eto, u izradi, skoro gotov, ali planiram ga, tako je, na jesen sam planirao da ga izbacim, ali eto, nekako pre, kao što ste rekli, festivalskog leta, da prvi single izbacim i nekako je to moralo da bude Euridika i eto, prezadovan sam kako je ispao spot. Dragan Jereminov je režirao. Snimali smo u Bitev teatru. Marko, to gledamo sad delove. Je li tako? To, mislim da je. I ovo je nevrovatni Luka Lukić koji svojim pokretima nekako prenosi tu tragičnu priču. I u suštini, eto, već radimo i na drugom spotu, trebalo bi u septembru da izađe i album, eto, septembar, oktobar. I verovatno će isto imeni album i da bude, ali tako, Euridika? Pa nije verovatno, nego je sigurno. Sigurno. Da. E, dobro. Nekako ima tu metaforu i ceo album nekako ima taj, ima tu neku i mračnu notu, ali na kraju bude naravno happy end. Da bi moglo da bude dobro, mora prvo da bude, da ide dole. Ovo odlično izgleda. Kako si rekao se zove, gospodin? Luka Lukić. Moraš doći sa Lukom jednom ovde da uradimo ovo uživo. Evo, ovaj podijum našu šarenicima je tamo. Eto, da sam znao, probudio bi ga danas u 6, kao... Da se razgiba. Da se razgiba. Ali, eto, druga akterka, odnosno plesačica, je Tamara Pjević. I oni u suštini prenose tu baš mitološku priču u toj njihovoj koreografiji. Da se vidimo na jesen svi zajedno ovdje. To je dobro. A sada je Euridika uživo. Izvoli, Marko. Klavir je vaš.
ja strepim sada nema te. Ruke pružam, ti nestaješ, ti nestaješ. Hronikama naših života jedno posebno mesto zauzima Beogradska hronika. A u toj Beogradskoj hronici jedna dama svakog dana dolazi na posao i znam da ima samo jednu želju, a to je da pomogne onima koji su sitni, mali i obični. Ona je sve samo nije obična i nikada nije bila. I naša je i vaša je, ali je uvek svoja. Radmila Rada Đurić. U, kako sam te najavila, a? Siniša, molim vas, samo malo za Radu. Onda to ovako nekako zvuči pre nego što vidite u belom, belu Radu. Ovako, gledamo danas zašto gledalci ne mogu da dođu do svojih kuća, zato što se izlio potok u Rakovici i zašto tamo niko ne pliva. Treba da plivaju oni koji plivaju, a oni ne plivaju. A mi smo se danas dogovorili da ona ne priča, jel? Da. E sad, izvolite. Da, pod jedan treba da plivaju oni koji treba plivaju. Dobro. A to nisu oni koji su poplavljeni. Dobro, ajmo dalje. Pa gde si? Pa tu sam. E, moram samo da se zahvalim. Tolike godine radim. Nikad mi se nije desilo da mi moj orkestar nešto odsvira. Naš orkestar, hvala lepo. Ja se izvinjavam, ovo je moj. Znaju oni zašto govorim o tome da sam moj. Dobro. Ovo je bilo veliko zadovoljstvo i to se odmah čuje. Oni su sinoć navijali da tu poznamo, ono je Šengelija, Šermadini, Cincadze, Patadze i tu je ekipa Gruzije. Sinoć su navijali za Srbiju. E, moram nešto da vam pokažem. Dug je niz godina gde morate raditi u Radio-televiziji Srbije. Radio-televizija Srbije, odnosno televizija, postoji 60 godina. Mnogi od nas, Rada i ja, sigurno smo gradili dobar deo svog života u televiziju. Međutim, nije neki imaju čast da dospeju u časopis koji se zove Penzija, kao što je to naša Milica Nedić, voditeljka Dnevnika. Molim vas jedan aplauz za Milicu. Bravo, Mico! I onda, ovo je najprodavani časopis ikada u istoriji časopisa Penzija. Rada Đurić, nije da ljudi predviđaju ko će kad u penziju, ali naši ljudi koji odu u penziju su velika
većina gledalaca ove Šarenice, nadamo se, i za sve moje komšinice, molim te jedan autogram za sve naše penzionere ovde, da ja po komšiluku se hvalim. Ali ne ide žena u penziju, samo da kažemo šarene ljudi. Da ja se po komšiluku hvalim da imam autogram i ovaj časopis. To je to. Hvala. Sa velikim zadovoljstvom. Sa velikim zadovoljstvom. Kao što mi je bilo stvarno veliko zadovoljstvo i kada sam pričala za časopis Penzija, samo da znate. Zato što je uopšte ideja bila i dobra ideja da i oni ljudi koji su pred penziju, ali nekako, da kao mi, da se nekako priča o temama koje su važne za ljude koji nas pre svega gledaju. Kad tako čovek gleda na stvari, onda zna da među ljudima koji gledaju RTS, a posebno Beogradsku hroniku, je mnogo ljudi koji su u penziji, sede kod kuće i pokušavaju da nekako sebi osmisle život i naravno su oni koji su negde, čini mi se, i naši najverniji gledaoci. Dobar deo njih pokušava do tebe da dođe i da ti kaže sa čim se sve bori. Tako da je to sasvim u redu, pritom ja stvarno jedva čekam kad ću u penziju, tako da znate. Ali neće još. I verujem da ću onda tamo lakše da se negde skomotim. Ovo mi je doneo poštar preko Lajkovca pa Lazarevca pa sve do Beograda je stigao. A Lajkovačkom prugom ima tu da se putuje. Ali da vidiš što Ana ima iznenađenje za tebe. E, Rado, sediš. Gledaj, molim te. Znaš ko je Filip Ugrenović? On tebe zna i sad ćeš ti njega da upoznaš. Stand-up komičar. Stand-up komičar. Gledaj sad. Evo, gledam. Večeras Filip Ugrenović nastupa, stand-up komedija, bioskop Capitol Park Rakovica. Znamo gde je Rakovica, odmah pored Resnika, gde je nekad bila industrija traktora, koji se danas prave i u Priboju, gradu na zapadu Srbije. A koliko smo mi bliski zapadu? Gde je zapad, a gde je istok? Znamo sigurno da je istok u Rusiji, gde naši igraju futbal i gde su juče izgubili 2-1 od Švajcaraca, zemlje u kojoj odlaze mnogi naši gastarbajteri, o kojima je pevao Bora Čorba, naš gost Bora Čorba. Boro, izvoli. Evo je. Filip Ugrenović, poznati kao Rade Đurić. Poželeo da najavi svoj nastup kao ti. Dakle, jedva čekam da Filipa upoznam. Evo, poziv da dođe u Beogradsku hroniku i da pričamo. O, Fića, stigo si do hronika. Znaš li ovo o traktorima, to sve znaš? Ma kako, ne znam. Mislim, život me naučio. Ajmo samo jedan detalj, a to me interesuje. Gde si bila u ovom segmentu naših emisija za 60 godina televizije? U svim emisijama ili samo u jednoj? Samo u jednoj. A to je Hronika naših života. I sasvim u redu da tu budem ja i naravno svi oni koji su hroničari naših života unazad 60 godina. I ja mislim da je to pravo mesto i za mene i za one koji su bili u toj emisiji, koji su gosti u toj emisiji, oni ljudi koji su pričali o tome i svoje priče, svog ugla, kako je sve to izgledalo. Ja se nadam da će mnogi sebe prepoznati neke godine koje su iza nas kad budu gledali tu emisiju, tu epizodu. Vidjet će svašta, vidjet će, podsjetit će se svega pomalo, ali će imati jedan mali... Verujem, utisak da se malo šta suštinski u našem životu promenilo, posebno kada je reč o tim malim, običnim ljudima. To sam hteo da te... Izvini, Janči. Hteo sam da pitam ono što si ti rekla. A to je da te svi ljudi koji ja znam shvataju kao borca za prava malog čoveka. Jednostavno, kako se osjećaš... Kao rođaku. Dobro, ali kao baš bukvalno ono, sad će Rada njima da kaže u naše ime. Kako se osjećaš kad tako ti ljudi veruju? Pa, tako se osjećam. Osjećam se, ja sam naravno vrlo... U tom smislu to je velika odgovornost, ali to je stvarno tako. Ja nekako i kad izađem na ulicu i kada prošetam ulicom, prvo očekujem da me neko nešto pita, stvarno to očekujem i to ljudi rade i to su vrlo pristojni. A sa druge strane, to je ogromna odgovornost. Ako već ljudi tako vide tebe, ako te tako dožive, onda ti često i nemaš izbora, čak i da kad bih hteo. Naravno da ne želim, to je moj izbor i ja verujem da sam na dobrom putu i apsolutno mislim da ništa u životu svom... A znaš da te tako i kolege doživljavaju. Pa verujem, da. I ajde da odijemo zajedno ovu šarenicu. Pošto ti je životna želja da sa mnom radiš neku emisiju, nisi radila... To je tačno. To je tačno. Imate koliko? Milion obrtaja u sekundi. Koliko imamo? Ti kreni, ti završi, imaš 20 sekundi da najaviš Milana Vučić. Milana Vučić za kraj. Brzo, najavljuju i odjavljuju šarenicu. Milana Vučić za kraj. Aha. Kraj. Vidimo se u ponedeljak u Beogradskoj hronici. Sutra, ispred na Košutnjaku. We'll be right back.
je uvek samo tvoj.